glavni grad Angole je... Daniela? Angola. Ne, Luanda. Poslednja dva dela. Podela. Ni. Prihvati. Deoba. I vama sve najbolje. Blagodarim. Sajo, evo prilike za vas. Izaberite vaš broj. Stop. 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 To je broj 26. Hvalim te Bože. Sastavili ste reč od koliko slova, Miloš? 9. 9. Sajo? Bolje, 7. 7. Uspavanka. Uspavanka? A vaša reč je? Uspavao sam se. Mi smo imali reč od 9 slova. Uspavanka. Miloš? Pokušat ću 10. Pokušat? Razmeštanje. Razmeštanje. Bravo, Miloš. A vaša reč je? Neću vam kažem. A vaša reč je? Neću vam kažem. Če kroz prag. Koja reka? Vultava. Pa, koja? I ostavim još jedno pitanje. Pak je rekvizit u jednom sportu. Kom? Kom? Hokej. Pa. Stop, stop, stop. Naš hrana, žar, pile, konačno. Pečemo ga. Pa ni. G1. G1 voće. Konačno, roštilj. Ni. Birate. G2. Vesti. Konačno, ražan. Ni. Konačno, krilce. Nije. Dragane. Ništa. Rešenje kolone da sveže i sve vreme ste bili tu, meso je konačno rešenje. Pileće meso. Stop, A, S, stop, G, stop, stop. A, V, I, Ć, vreme. Vreme je isteklo, Nenade? 7 slova. 7? Isto 7. I vi 7, znači vam? Glava ti. Glava ti? Da. To je bilo vaše treba. Glasovi. Glasovi. A naša reč ima 10 slova, vatrogasti. Stefane, da vidimo kako ćete vi slova dobiti, izvolite se. Pik, kara, kara, pik. Ovoga puta dva pogođena na pravi mesto. Pik, skok. Pik, tref, kara, pik. Tri pogođene na mesto ovoga puta. Kara, tref, kara, pik. I sad mu ostaje ovo. Poslednja asocijacija. Milone. A1. A1 dom. Krajnji neprofesionalizam. Što? Krajnji neprofesionalizam. A zašto mislite da je krajnji neprofesionalizam? Uzeli ste mi 10 poena, doviđenja. Volim zvezdu, zvezdu. Volim zvezdu, zvezdu. Volim zvezdu, zvezdu. Vladimir. 7 slova. 7 slova. Slavoljube. Ništa. Ništa. Na 141 za Dragoljuba. Dragoljuba, bili ste odlični danas. Trudio sam se, malo sam vežbu kod kuće i to. Sada malo. Pa 16 godina gleda slagalicu, pa tako, malo. Pomalo. Da. Malo, pomalo, još sledećih 16, ali verovatno ću uvežbati. Tako. Kocko crveno srce.
Skocko. Crveno srce. Ništa, pokušajte. Ponovo. Nismo došli do željene kombinacije, pokušajte vi Dijana. I evo nas na početku igre Ko zna zna, evo i prvog pitanja. Kaiser je nemački naziv za... Milane? Malo lepinište, vrsto hleba, Kaiserica. Ne, ne, tačan odgovor je za cara. Poklon daruje donator, a prima ga... Šta kažete, Milane? Poklon daruje donator, a prima ga... primalac. Donator? Ili može akceptor? Koja ekipa je prvak Srbije u vaterpolu? Milane, bili ste brže, recite. Srbija. Nažalost nije, šta kažete vi, Dijana? Partizan. Partizan je tačan odgovor. Ili idemo dalje. Prelaz preko pruge. Odlično, prelaz. Izvolite, Vanja. Prvi dan. Slava Ljube. Stop. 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 Slava Ljube. Koliko re? Slava ima vaša reč. Nema ništa. Nema to reč. Nema ništa. Vladimire. Koliko je perioda u Mendeljevom sistemu hemijskih elemenata? Da li znate koji engleski naučnik postavio teoriju električne indukcije? Vladimire? Maxwell. Ne, Michael Faraday. Ko je naslikao grupni portret Noćna straža? Nema prijava? Da. Kako se prezivao grof ljubavnika Ane Karenjine iz romana Ana Karenjina, Vladimire? Vronski. Tako je, grof Vronski. Kojem instrumentu svira Ravi Shankar? Šta će biti s kućom? Replika je iz kog domaćeg filma? Recite nam, Vladimire. Maratonci trče počasni krug. Tako je. Koliko glava je imao čuvar na ulazu u podzemni svet ili had? Getri. Glava. Da. Dalje? Slavo. Da. B1. Dalje. B1. Prsa. Dalje? B2. Psa. Kolona B. Borba. Tako je, kolona B, borba. Dalje. Borba. A1. A1. Da. Veš. Šte probate konačno ili idemo dalje? Dalje. Dalje? B1. V1, muljača. Dalje. Da. Slaboljub, 0 poena. I Vladimir, 152 poena. Vladimire, i vama i nama je sve jasno, mi se vidimo u četvrtak. Slavo Ljube, šta da kažemo, vi zasigurno idete dalje. Hvala. Malo terema, i ovaj, nula i nula, ali možda i pozitivna nula. I tako ovoga puta zuta. Jeste, da. Pošto se da. Vidimo u sljedećoj emisiji. Hvala. Sad je malo lakše, evo sad. Hvala, bit će, nadam se, drugi put sigurno, bit će lakše zato što znam pravila, pa malo će se pripremiti. I brže ćete reagovati, je li tako? Što bi trebalo. Da. Želim i vama sve najbolje. Hvala. Petrović, dobroveče. Dobroveče. Na poziciji plavog takmičara. Ili Vojislav Atanacković na poziciji crvenog takmičara. Nemamo više vremena. Bani, imate reč od? 9. Odlično, Vesna. 10. Dobro, da ću vam Vesna. Dostigo. Dobro, priznali smo, sve smo otvorili. A šta je konačno? Zec, konačno. Bio je red na... na slaviš. A zec da prevodim. A zec je rješenje, da, ove prve su... Stop. O, cr, a, i... Stop, stop. J, l, z. Stop, stop. A, i, p, vren. Šta kaže Lazar? Ono, rješenje Sandy. Nije. Aleksandar je svoje 107 poena, a Vasilije minus 10. Aleksandar, čestita. Pa. Bili ste sjajni. Pa eto, morao sam da... Da i danas ne izneverim Mariju, za razliku od prijateljom dana. Da ne izneverite, izvinite moj. Pa ovdje što sam ga sišao.